Spoj, Alile, istina lice ti je cigansko, al oči bolne imaš. I još, Alile, pevaj, ko da samom sebi pevaš, kao da sebe žališ, pevaj duš. Konja ti imene morim mome, skidala na čardak tvoj, morim mome, ohmetala. Na čardak tvoj, mene mome,
strach me. Eto vidiš, a eno i puške bacaju, ništa se ne boj. Oh, Vaska, blago njoj, pesme joj poju, pesmom ona njima život slavi. Ceo joj život pesma. Jest krasna je to pesma, zbog njej pogubiše svi već glavu, a naročito on, naš brat. Taj krasni naš brat. Pa nije Vaska samo on kod nje, svi su oni tamo. Da, svi, a što baš on da je, ali jes kad ne bi on bio, ko bi joj po 3 kata haljina krojio i duplama je kitio. Čuti, Vaska, čuti, dobro znaš kakav je otac, pa još i otac čuje, o da nije do sada već sve čuo. Zar pitaš, a? Sve će to da brzo prođe, da Bog me. Nemoj toliko. Toliko mesta nema dok novi dani ne prođe. On to, sveti dan, oj drugi, mladost mi jest. A zar ja bejah mlad, bejah možda gluh, slep, sakat, meni jedna ne pogleda, ni pamet mi ne pomeri. Neće ni to mnogo da traje. Vatra je sve to. Zar ja ne, zar ja ne, onda stavim, čuva sam stil. Nego šta? Čuvaš obraz. Ne želim što troši, rasipa. Spila sarmat, neka je na njemu. Eno hat mu leži, sluge moraju da ga jašu, a ne oslepi, osiline, zašto on da ga ne jaše? Za koga ja tečem? Za koga ovako star sedim tamo u brdima u Hanu? I evo kada jedanput u godini siđem, dođem da na ovaj sveti dan Bogu se pomolim, u veru uđem, s prijateljima da se vidim, razgovorim, odmorim. A vidim njih, decu, dom, hoću sa moju, Tako je. nju, majku njegovu, što samo plače. Majka mu je Hadži, žena tvoja. Iš ona, Hadži sna crna, a kad još beše bela sreća, kršeći ruke, od kako je, takva je, i rodila se taka, stara mrtva, ledena, lačna, nikad se ne nasmeja, nikad ne zaradova. Nemoj, prijatelju, sad pusti sve, istina, sad ti Gospod ne umirja. O, Hadžija, Nemoj kmeta naših
Hristos voskese, srećan ti dan. Eto ti tvoja Srbija, a za vreme Husein paše, take su na 4 konja čerečeri, a sad ciganima carstvo došlo, a zar ja to da dočekam? Ciganima carstvo došlo, ma šta to za Boga? Zar na ovaj sveti dan, kad se i gora i voda veseli, a moja kuća plače? Cela se varoš uzbunila. Sin moj, ne sin, eno ga cigankama, ni oca, ni majku nikoga, ni Boga ne zna, ni sluša. Ole što kamen ne lori, nek njega sina. Nemoj toliko, Hadži, to je sad, šta ćeš mu? Ništa, ništa, još se za tebi ništa. A šta tu mogu ja, zanat je to, onako s majkom i ocem radi. Sviraju, a šta drugo i mogu oni, cigani. Cigani da pokme, a da je ona žena. Ali je ona devojka i poštena. To je bravo, bravo, svi dušu nosi. Poštena? Valjda na njeno poštenja svi toliko besne pitače oko nje. Jeste svi lude oko nje. A njih, cigane, još muka. Nemoj tako, prošlo je to. Što se ne uta silom? Zašto si ti? Kako si ti vlad? Hteo bih ja, govorim svaki dan onom njihovom kmetu, ali rekinu neću biti, a da cigane ni ne gleda. Eno ih! Zadnje mori i pošku konja torčovi i sveti on se već luki rodio. Eto ga policaj. Šta je bogati? Evo gazdo, evo ti štap i služba i sve. Ja ti ne mogu više, idem gazdo, idem više ne mogu. Nije, brate, ovo jedno, ovo ti je na sve strane. A zašto su ti ruke udri, kamo ti panduri? Šta govoriš, gazdo, kad znaš, kakvi panduri? Poštem ga, a on izvrne pušku, pa i sam svima zasednem. Šta mogu ja sam, šta mogu ja? Govoriš šta je? Enormista vojađija, jedva ga dovedo kući, napio sam, izdeo sto, ispred mehane pa se i opsujem. A koga? I načelnika i sve, a sad, Hadžio, moj sin ode s Koštanovu sobinu. I sinko, pa će tak tamo da nastane. Odoh ja! Eto, Hadži, i vidi, pa sad šta da radim? Čekaj ti, čekaj, s Bogom, Hadži. I sinko, a na ovaj Bože meni sveti dan. I ja ovako da ga dočekam. Ne svi, neću ga niti, a zaigram i zapevam. Hajdemo, Bože, još to da se dogodi, hajmo ide, hajdemo. Šta se od moje kuće ovo učini?
Što se u nju zagleda, oči joj ispane, što te omađija, usta joj otpala. Oj, Gospode, čime te, Gospode, naljutih, koga ogovorih, kome loše pomislih. Kad mi ovoliko, Gospode, crno, crno dosudi, zar majka rodila čuvala, pa sad majka ne valja, a ona ciganka dobra. Majka se ostavlja, ona se gleda, ona koštana, kosti od nje otpadale. Da mu bacim, da vidim šta mi kaže. Mesečina postelja mu prazna, put dalek i krvav. Gospode! Molim ti se, Gospode, ništa njemu, već sve na moju glavu. Ne na njegovu, sin je čedo. Što rekoh da ne bude, usta mi otpala da Bog da.
plači. Srećan ti dan, Krasta. Ali ne, na ovaj dan ni loša miso ne pada, a kamol slza. Gora i voda se veseli, ali ja sam se nešto mnogo ražalio, od grobje idem. U bratimu sveću zapalih, a zar se ražalih i pola čovek posta. A još kad nju čujem njojnu pesmu, ete Dori, pupak me zaboli. Ovamo svi na zelenilo, neću tamo, tamo mi na staro na moljci miriše, na polje, na zelenilo. Ostani spadleše, Bolestan si, Stalo će stara Đidžio, daj da te ubijem. gore Zato i što te voliš, a nišli, ne mogu da te volim. a naše kad beše, stoja Bujke za nitke, kad mi ovako mladi mladi jesmo, Pisat ćemo sve da ti dam. sviri, mori i pevaj, zašto sad te ubih da te ne gledam, ako staru izbrčkanu, a i tvoje salče beše mnogo, nego sada ostane, ispeče se. Makni se u stranu, da te ne gledam, jer kad tebe gledam, mnogo mislim na sebe. Svirajte mi, a šta kasno? Šal da sviraš, kako voliš žala nikuda, dokle turski had ide, nikuda ga nema. Košto, pesmu, glas tvoj, samo tvoj glas. Parkovina, vina, svu mladost da ispijem. Oh, Bato, Beše moje, Zašto si ti, zašto nežno prevariš? Zašto si ti,
je tu otac mi. Hađija stari. Otac, šta ću mu ja? Ne, sinko, otac ti je. Šta ću mu ja sada? Da me traži. Moj Stojane, ja te molim. Pa za tebe hoću. Ne dam, sad ćeš ti sasvim ti kriva. Ti nemoj, a za mene vidjet ćeš. Iako si stariji, otaca im budeš da ih poučiš, odvratiš, a ti još prvi među njima. Aferi, a ti, tako li se stari gazda poštuje? O, gosto! Tako li se moj hleb? Nego pomisliš, stari gazda star je, umreće, nego mi mladoga gazdu da čuvamo i gledamo. O, gosto, zar ja, noga tvoja? Maga moja, vodenica moja, a kad je sve to moje, šta će ovo ovdje? Puško, puško mi daj! Puško, sve da povijem, sve da zapalim, nikoga da ne gledam, nikoga da ne vidim, nikoga! Ne, gosto! Sinu le munje, o uccello, uci, par da te ne gledam. Nemoj, gosto, ne ljuti se toliko. Kako? Da se ne ljutim, da se ne ljutim! Šta sam ja? Gazda, gazda, stari, mili, slatki gazda. Nemoj, gazda, sedi. Još i da sedmem. Sreća, sreća kući s tobom, gazdo, da mi sedne. Blagota, beričet s tobom za kuću, da mi zasedne, sedi, okusi malko, eto Sedni, sedni, ne valja se, loše je, kad se na vakav sveti dan dođe, pa da se ne sedne, ne okusi hleb, so. Zar ja da ti to kažem, zašto si hađija? Beričet, gazdo, blagota da mi sedne. Molite Boga, što je ovaj sveti Božji dan. No daj, al brzo. Uzmi, gazdo, okusi što Bog dao. Nemoj na ovaj sveti Božji dan, okusi, gazdo. Magdo, nego hajt srećan ti dan. I Hristos voskrese. Voistinu voskrese. Gazdo, slatki gazdo. Jedno po jedno,
Nacija, šta ja imam na vas? Zanat vam je to, pevajte neku pesmu, a da vam bakši da vam ne dam. Ti samo poj, ako na tebe ruku digne, ja sam ovde. Te onu kako lepota rod nema, doba nema. Kad se ludi pusti stojan u sestru zagleda, pa ili grad da pali, ili stamenu da uzmem. Istina. I 3 dana crkve zatvorene, 3 dana čaršija zatvorena, de tu pesmu sad, kad bi još onu, ali ne znaš je ti, Salče, majka tvoja, pevala mi je, ah, Salče. Koju gazda? Onu. Bula mlada, posle svatbe, čim legla, odmah umrla. Sutra već sunce izašlo visoko, visoko, a nje iz sobe još nema. Majka joj došla, a ona još se ne budi. Svekra stoji pred vratima i tužno plače. Zna li ona tu pesmu? Jesi li je naučila? Znače, kođi, znače. Tu ka tebi i ne celu pesmu, kraj samo. On mnogo kasuje, ona mrtva, a svekrva misli da od noćno prvo milovanje ne može još da se osvesti, pa zato i iz sobe još ne izlazi. I otac joj već dolazi, svekra plače budije i tužno, tužno peva. A ona mrtva i čista, muška ruka ne pomilova, ni usta poljubila. Mrtva, čista,
Al ostavi to, mrtvo, prošlo. Drugu daj! Oferim Hadžija, tako valja! Svirajte, mori, pevajte i igrajte! Gazda mili, u kuću da mi uđeš, prag da mi pređeš, na Uskrs, slatki gazdo, na sveti ovaj dan, da te pozdravim. Hoću, Magdo, hoću. Ovo je sve tvoje, gazdo, ama i ja jedan put ko gosta tebe, gazdo, da dočeka. Hoću, Marko, hoću. Vešnje, još vešnje! San bre, Koštan kude je? Hej, vikaj gu, sviri da dojde. Zašto sve vas pobih, sve, žive čuve pobijem. Moj brat, što me oženi? Asan bre, Koštan kude je?
pogodi baš u srce. Afferim salce! Afferim! Hata pa u grad! Evo gazdo! Sve mi pozove! Bože mi oprosti! Umi gospodu na veselje zovi! Gospode! Tako te hoću! I hađeristu, sekolu, Zafira zovi! Košambre, sa mnom ti ćeš! A vi, svi sad meni, svi u kuću meni! Aferi bre! Svi! Hađija, tako te molim! O Lile, upadaj bre! Upadaj, seci pešku! Svi sa mnom u kuću! Svi!
Ona vrela, slatka, koštana, lepna, ručicama mi stisla obraze, da mi usta odskoče, a svoja, upila u moja. Bato, zoveš? Ti si zar? Bato, što si ljud na mene? Idi! Nemoj, Bato, nemoj na mene da se ljutiš. Šta ja živa nisam od straha. Eto, cele noći nisam, ani nada. Ona se sad ne ljuti na tebe, nego na oca, a on tamo pričaju čuda čini. Otac, ko da nije stari otac. A komu svira? Pa još ona. Idi! Bato! Idi! Ciganka, ja nju toliko voleo, a ona ciganka oda više. Sinko, bolan si, šta ti je? Ništa mi nije. Šta hoćeš, majka, da ti donese kamočelo? Ne diraj me. Zašto, sinko, toliko majku? Što je majka toliko skrivila? Što si me rodila? Pa majka, sine, za sreću te je rodila, da ima u koga da gleda, u koga da se kune, da majka s tobom život proživi, kad nije s ocem tim. A s njime crnije moj život. Samo bika odstrani, sinko, pamet već izađe. Ona, majko, ona! Jest ciganka, moj sinko, ona. Hadžija, stane, brzo! Gospode, smiluj, Moju kuću kad se ulazilo, pevala se pesma. More vrčaj konja, Abdul Kerim Ago, more vrčaj konja, pišmanče da bidneš. More ne vrčam ga, džanum, mlad stameno tugo, more ne vrčam ga, da znam da poginem. Ja ću da poginem, ko da pevam. Majko! Poginut ću, hoću. Majko, Bože! Sile život, mrtav neka je. Ja, majko, skloni se u kuću, skloni se ispred oca. Hadžike, Ženu molim ti se, skloni se, nema, bar za čas skloni nikad je se. nisam ni imao. Majku sam imao.